Hajde. Ne znam da sa drugim radiš. Hajde. Hajde. Aj, Miškec! Crveni je taj desni. U crvenom šorcu. Crveni je u crnom šorcu. To, polako, Miškec, diši, diši, batice. Batice. To, to, to. Hajde, hajde. Bravo, Mišo, bravo, Miloše. Bravo, Batice. Bravo, bravo, Miloše. Nema veze. Nema veze, to je izgubio. Miloše, dobro je, samo prega da drži, to je pod. Ajde, ajde. Neka, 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 sad čekam ovo njegov, Batice. Još beži joj. Ko je plavi? Miloš. Ne. Nije, nije, nije. Ajde, Mišo, Mišo, ajde, radi, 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 Miškec. Napadaj, napred, Mišo. Beži odatle. To, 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 to. Uci nogu, Miloše! Uvači tu nogu, bre! Idi nam to, što trebaš da radiš. Bravo, Miloše, bravo. Bravo, bate. Evo ga, evo ga, završi ga, ne gaj se ti. Bravo, Mišo, bravo, noga, noga. To, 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 to. Zbaci ga, zbaci ga. Bravo, noga, noga, Miloše. Noga, Mišo. Tvoja, brate. Bravo, bravo, bravo. Idi na njega! Na njega! Idi na njega, Miloše! Ne može ustane. Gubiš, Miloše, 3-0, Miloše! Koliko ima do kraja? Koliko ima do kraja? Dalibore. Koliko ima do kraja da mu radi nešto? Koje vreme? Miloše, gubiš, Miloše, 3-0. Imaš još minut i po, Miloše. Bravo, Bato, bravo, radi, radi, radi. Bravo, bravo, Miloše. To, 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 to. To, to! Vuci, vuci. Vuci, Šumi. Gore, gore za šaku, brate. Za šaku. Bravo, majstore. Bravo vam! Tu ćemo!
kralju. Ti dam ja. Bravo. Bravo. Gore, dole sam mu rekao radio, se ne mlati gore. Ja ti kažem, dole. Čujem te pa slušao, ovo dobio. A ne, rekao sam mu dole radio. Brate, gubiš snagu gore.